Doček Nove godine je najstariji od svih praznika, a prvi put je obeležen u drevnom Vavilonu pre oko 4000 godina i od tada su se mnogi običaji promenili i ljudi širom sveta je slave na drugačije načine. Prema zakonu o državnim i drugim praznicima, Nova godina je državni praznik u Srbiji i praznuje se 1. i 2. januara. Božić 2024. godine praznuje se u nedelju 7. januara. Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj radi i tokom praznika 1. i 2. januara. Opšta medicina će dežurati od 8 do 14 časova u Staroj i Novoj Pazovi i u Starim Banovcima, kao i pedijatrija u Staroj Pazovi. 1. i 2. dana Nove godine radiće apoteke u Staroj i Novoj Pazovi. Na Božić opšta medicina će raditi od 8 do 12 časova u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u Starim Banovcima. Rad službi hitne pomoći tokom praznika biće pojačan, a lekari na raspolaganju su sugrađanima 24 časa dnevno. Javno-komunalno preduzeće Čistoća 1. i 2. januara neće odnositi smeće iz domaćinstava u Staroj Pazovi, Vojki, Krnješevcima i Golubincima. Dežurne ekipe prazniće velike i podzemne kontejnere. Vodovod i kanalizacija neće raditi tokom praznika. Prvi radni dan u Novoj godini biće sreda 3. januar. Svaki kvar sugrađani mogu prijaviti dežurnoj službi na 310-330. Parking se neće naplaćivati tokom praznika. Saobraćajno preduzeće Lasta za vreme praznika 1. i 2. januara 2024. saobraćaće po nedeljnom redu vožnje. Ekspoziture i filijale banaka u Staroj Pazovi praznovaće 1. i 2. januara. Sa radom počinju 3. januara 2024. godine. Koristite bankomate i elektronsko bankarstvo tokom praznika. Pošta Srbije saopštila je da će za novogodišnje i božićne praznike raditi dežurne pošte. Đaci su na zimskom raspustu. U Vojvodini zimski raspust je počeo u ponedeljak 25. decembra i završava se u petak 12. januara, a drugo polugodište počinje u ponedeljak 15. Što se tiče osnovaca i srednjoškolaca i svih ostalih škola, za njih zimski raspust zvanično počinje u sredu 3. januara, a završava se u petak 19. dok je prvi radni dan u drugom polugodištu ponedeljak 22. januara. Narodna biblioteka Dositej Obradović sa svojim ograncima počinje sa radom 3. januara. Klizalište na trgu dr. Zorana Đinđića radiće svaki dan, a ulaz i klizaljke su besplatni za sve. Većina trgovinskih lanaca i prehrambenih objekata 1. januara neće raditi, dok je za mnoge od njih utorak 2. januar redovan radni dan. Srećne novogodišnje i božićne praznike želim vam vaša Radio Televizija Stara Pazova.